čujem kad on promeni. Aha. Da ne zmrti se vrlo. Kako ste ošli došli na ideju? Ispričajte mi za ove naočare od PDR-a. Pa, to u stvari postoji kao proizvod. Znači, Google je patentirao taj, znači zove se Google Cardboard. To je varijanta da se od nekog jeftinog materijala, konkretno u ovom slučaju kartona, napravi simulator za virtualnu realnost. E sad, ono što smo mi uradili, uzeli smo taj njihov nacrt koji je onako prilično nezgrapan i onako kao da su ga pravili za američko tržište iz ogromnog je formata i jako skupo košta za naše uslove. Uzeli smo i napravili smo neku opciju koja je lako sklopiva. Druga mana tog Google-ovog prototipa je što jako se teško sklapa. Ja, recimo, koji se bavim grafikom 25 godina, sam imao problema da ga sastavim. Ja mogu da zamislim da masa ljudi koji nemaju dodira sa tom tehnikom, da im je ono baš veliki problem. I onda smo pokušali da napravimo nešto što je polugotovo, znači bukvalno ima samo dva neka mesta koja se zalepe i u nekom rasklopljenom obliku može taj polusklopljen proizvod da se čak šalje i poštom. Znači dovoljno je mali da može stane u neko malo veće pismo. Kada ste dobili takav neki zahtev, kako ste prvo reagovali, kako će ja sad to da napravim? Najgora stvar je bila što smo dobili taj zahtev u decembru, a nama je decembar s obzirom da većina naših stvari su promotivnog tipa, kalendari, razumete sve ono što se obično poklanja na kraju godine. Gorući mesec, tako reći. Nama je to, ako možete zamisliti, recimo ovi ljudi koji imaju neku žetvu, da kažem, ratari, nama je to neka žetva. Znači, ako smo cijele godine bili dobri, onda nas Bog nagradi sa mnogo klijenata u decembru. I ovo nam je bio potpuno nemoguć posao da ga uradimo u decembru, ali pošto se radi o inače prijateljima ove firme, inače oni su naš provider za ovaj bežični internet, onda smo jednostavno nismo mogli, poslali su nam ponudu koju nismo mogli da odbijemo, tako da smo morali, da, morali smo da uradimo. I moram priznati preko volje, pošto stvarno smo bili preopterećeni, međutim, evo sad nam je baš drago što smo to uradili, ima mnogo zahteva za tu istu stvar, naravno, sa drugim brandingom. I košta, otprilike, kada bi u slobodnoj prodaji to bilo? U slobodnoj prodaji malo teže, ali ako bi naručili neku minimalnu količinu, par stotina komada, znači to bi bilo tu negde oko 5 evra. To mi se čini kao sjajan poklon za sve firme. Mislim da je sjajno za ovako neke konferencije i slično mesto gde se okuplja mnogo ljudi iz IT sektora i slične delatnosti. Genijalno. Hvala vam na razgovor. Hvala vam.